kada smo posadili sadnicu, mi treba da je zatvorimo njihove njene presike, tako što će da uzmemo drvofiks u ovom slučaju i da svako mesto gde smo odsekli da ga premažemo. To je to taj deo u vezi sadnje voća. Pošto će kod svake sadnice, preko većinom se sadnice sade od jeseni do proleće, pa se dešava nekad da imaju ljudi problema sa zečevima, ne bi bilo loše da stave mrežicu, da je zaštite sadnicu. U jednom slučaju, možda se uradi i jeftinija varijanta sa plastičnim flašama, koja ima istu funkciju, a završava posao. Takođe možete da protiv srna da stavite hranu za pse, da ih faktički eliminišete sa vašeg voćnjaka. A protiv miševa vi možete da stavite neke mamce ili otrove koji su u prodaji. Toliko za sad iz rasadnika Motavčić.